Ostavi me makar Bogu ova dvojica, ovu dvojicu. Ja. Pa da imam od njih i unuča ovdje. A odakle sam ja rodom, to je sve znalo za listiti. Da nema niko. Pa opet kao, možda, makar bi Bog dao ovo dvoje, pa imam ja. Tu unuča. Zanak su zdravi i živi i ti zajedno s njima. Omin, doj Bože, pa ta su mi unučali dobro, ne mogu kazati svi, svako naposunu zovnu, pričama, eto šta ću, hajde mi. Da vide, gdje ime Nana, kako e. ime, jel Nana te zovu? Nina. Nina. Svi volo tako kako, koje su viću Nina, hajde neka šta pa. Mene zovu Nina, ja djeca moja. Je. Yeah. Imam ovu snagu što je njihova šći, malo imam onu, malo je kocelj na svoju ruku, ali ja i ne slušao mi je. Šta me briga, ja to s njom ne pristajem, malo je mlađa došla, 15 godina je došla, mlada, pa ne mogu je sad ni pristirati, ni zamijati nešto. Yeah. Posle luđecu se prosulo, imala troje djece, hajde ne zamirim, nek bude kako hoće. Sigur će me pitati. Gdje ti slobodno pitao? Izgleda će moja pita tri. Već mi uče samo. I zaboravili, jel? Evo ja trebam Boga, trebam u. Šećer mojo nama, ajde ko skuhaj, ko oni čorbi, kupusni, barbacova mjesta. A ova mi snaha što je njihova šir. Joj, ja se naljutim nekad, pa se, naljutim se, nešto mi nije dobro. Kaže ona, ja se ušutim, gdje da pričam. Hej, moji se ljuti, ti moraš gledat mene, ja tebi. Šta imaš, kaži mi, šta imam, kazat ću ti, hajde. O tako isto. I, ne ljuti. I bolje. I nikada se naljuti da se ne priča jedno s drugim, da kažeš, evo, da popije u kahu, brez mene neće popiti. Eto, gore sprata. Bogam, ja to ne zamirim nikada. Kam, idite vi, sine, pa pijte mi kahu i jete, i sjete, šta meni fali? Nikad nisi još, ako smo mi ustala, evo da sasvim molim sino, pa on je, okle godine nosi šolju kahvi s druga parota. I on ide do vama, kane, ajde njeno kahvu, neće meni baj kahvu na letiču. Snaha ozgor sa šoljama i sa džezvom i sa svijem, eto i nosi do lomka. Pa što to snaha? Poka pijemo zajedno ovdje. Boga mi jes. I nikad nemam problema nekakve ovako ništa fino, lijepo. Alhamdulillah. Eto, Bog ti i čerke dao. Dao mi je dvije unuke. Dao mi je dvije unuke, ako vjeriš nisam imala ženske djece. A ja sam veselje pravila, ja sam iz automata odpucala kad mi se rodilo. Kad je se rodilo, on je već čerka doga mi sina. On sam je nešto nazvao, mama, rekao šta je, porodila je se sanela od šrapće kubu unce. Kad je rodila je ženska, sve je u redu, samo pa ću ti kazat kasnije. Ja sam uzela automat, ja sam srezala obole. Aj, naravno se skupio, šta je tu? Meni milo veselje, kaže, pa ti kaj, veseliš se kaj što se rodilo žensko, mi se veselimo da je muško. Pa ja volim se je žensko nego što da je muško, imam dva unuka. A ova druga snaha rodi mi i ona žensko. Gdje ti sam? A joj, bome, ona je oto da ide iz bunci, kajem prije tu, jer ko ideš po snaha. Gdje su, gdje su? Hoću rekao oto da pustiš svirenu, a ja sam ovdje našla muziku na redla i došla muzika pred kuću. Hoće da te snimi malo. Proveseli se kaj ti. Sve kada te drži ovdje. Ej, moja snaha moja, ništa tako. Došla nam ona tata Bradavna. Ja. Okrendi li ovo kao revolu. Da snimimo i snahu, hvali te. Ovo mi je ščito, sad moja, što je njezna snaha. Poštovanje, kako ste? Evo, dobro vašala, kako vi? Evo, snaho, tvoje šerbe bilo. Da se na tebi znači, vidjela te ovo, vidiš.
Vidim, vidim, dok dođe i prijatelji prije, ama u sekundi što se kaje. Nije bugane, nemam pojma. Recite sve kako jeste, nemojte Ona je šalđija, maja što ne rekao. Eto, došli mi jedna pretkuća ovdje, prijatelj mi prija rekla će doći, kad neko zazvani pretkuća, ja iziđa. Poznala sam ja ovoga čeka, ali nisam opiznala šta je, što je, ko došao. Kad on mene rekla se, Maja zna da snima, rekao, čeka, eto mi prijatelja i prijeba. I sin mi je valo, ne imam šta je, njih dvojka sastavit će za se koji je ljepši. Bog, Bog spari. Drugo nema ništa da Bog spariva, kažete se kao je i ružno i lijepo. Pa jes, Bogan. E, vala nekad! Što smiješ da bio? Pa jes, Bog. Da se malo smijete, jel? Hoćete baš da, da me smijete pravo. Mislim sam da smijete, morali sam da se malo zasmije. Ja. Od nas inače tako bude. Je. Bude i smije, a Boga bude i tuge. Je. Se zavisi. Ne, dobro, bilo je nekad ja i tuge, ali šta ću kaj mu opet valjao se predati lijepo na lohu na sve. Allah mi je opet dao sve dobro. Elhamdulo, ostalo mi ovo dvoje djece i ono je poginulo, šta će joj. Djeca opet odašle po svijetu da ih ustavljamo ovde. Vidim da nema neke na takve buzno. Ja. Vom se polomše i rodić. Ajde, jedno po jedno. Za na faku mi gotovo. I došlo se, hvala Bog, sad svi je timno tamo kon. Smjestili se, rodi, školuju se, položili. Eto, lijepo im sve, nema šta, posao svoj, dobili svaki svoje u ruke. Ovaj mi jedan unuk još od njih, što je njezine šćeri, on još ide u školu. Ovo je od ovog sina mlađeg, oni se prije ženio. Pa imao dva sina, starih su oba dva od njezine, od, ovih, od ovog starijih sina, sinovo. Ali u to oba dva rodi, završili su te škole i rodi, sin mi to je rodi, snoha vola ne rodi. Imam unuk, ide i ona u školu, maša u Njemačku, ali ide škola dobro. E, hvala Bogu. Škola je ide mašala. Ova unuka mi ima od njih, od njihove šćeri, ona ide istu rundu u Francuskoj i ona je dobra. Curce su mašala. Ne imam ništa reći. I nije što su moje absolutke. Ma nije što su moje absolutke, ovo. Kad me vidio ovdje na svadbu, ovdje jedan Hazir, toga od zeta mi, Pećić. Kad je on na med rekao, što ti, nisam ti kriva ništa. Ti kaj šutiš kaj imaš unuku, porku imam šta je. Neku unuku imaš da sam, da sam sprije znao, po šta ti koristiš što imam unuka, rekao tamo. Neka bodi imao ga unuka tamo, rekao još šta će. A on njemu to ono što je tiđo, ajli je pa Bog dao i popravni, neko bi odrosla za svoje godine, 15. godina bi odrosla puno. Lijepo mi je mošalo sve, jako nemam se šta više. Sad sama mogu da sjedim da kam, hej, slug da nođem ako hoću, ali mogu se. Mogu. Hvala Bogu. Ja, rekao ste sijete, jel tako ovo nivo? Sijem je tu, posijem sebi sve kao. Malo za sebe onako. Pa za sebi. Kaže, na opačke da posadi, ono će rot. Je. Yeah. Vodna zemlja. Djeca mi ne daju da ja to sijem, djeca me ruže, nemoj mama što ćete. Ali ja to volim posijeti, volim da imam. U svoj njih vodim šta god hoću, nođem je dobro. I nađe se uglavnom, rodi. Nođem što, gdje god šta posijem i modim. Dobro, znači. Znači ima i nije, do... jedno sam vrijeme puno da odlaka su mi djeca ošla, oni su išli prvo na azil, kako koji odi na, na azil. Ja sam sve to sijela, rodila, borila se, vratit će se djeca, neki imaju u kući, šta joj znam kako će biti. Al folovo kako su ošli, jedan je dobio te papire, ode ovaj drugi, dobije ovaj drugi papire i mašala. Dobro. Ma ja sako je bilo sijel dosta. Ne imam se više šta, jo sijel su, jo, one su sijele. A u mene bi jedan zet i šarodca, kaj joda sam ti kaj snaja, kaj pobjegu, rekao što? Pa kaj goniš da se rodi, pa jedemo svi. Nima nikoga da ne jede. Niko se ne otkučuje, jel? Niko svako hoće da jede pa i ne krodi. A stvarno, oni su bile snahe te, na primjer, mlade, mlade, ali nisu nikad odbijele posla. One su rodile. Rodili su mi sinovi, rodila i joj rodila i one, ali nisu odbijele posla. Pa ja znali su da radi za sebe, za svoju kuću. Pa ja,
Vidite, to se bi svako sebi rodio i šta će ovo. Posle da dođem, hajde odijelim jednog sine. Odijelim i ovoga drugoga. Kajem, pa mama šta je, nisam ti jaka težak. Idi gori, hajde naspred gori. Snavno joj će kajem, rekao, hajde gori kreći gori naspred. Kajem, Boga mi neće, kako se krećela ono i gori kreći, kaže i meni. I gori unese mi stvari sve, neće da idu u gori. Nekad, kaj sin, pa mama, jedna smo im tebi teške, niste im teške, ali hajde svako se. Rote, mi ćemo opet zajedno jesti, piti, pričati i sve. I tako je bilo, fino. To i oni se navikoše i ostade tako. No, tako i ostade. U mene je sestra dijela sina, pa samo preko hodnika ovako. I ona plače, ja bom, nisam plakala, ja burtu iznijela stvor, god nas brat. I osmjestila, ona plače, ja iziđa, šta je Fehma, što plačeš? Pa je djena moja sad i jedan, on sjela kod vrata, ko siroče. Pa je li čela da se odijel, kaže ja, pa u meni neće, ja gor poslala. A ti plaćeš, ja počem plakat, ama Fehma jeboterko, tvoja snaja, nisam plakala za moju, da plaćem za tvoju. I nisam, Boga mi, nutra rekao da plaćem za tuđom snahom, pa jes Boga mi. Pa ovdje imamo, zajedno smo, nismo niđe jedan. Ja, tu smo uglavnom, jedna kuća je. Ne mogu, ja sad, mi smo zajedno opet, ako se jede, ako se pije, uvijek smo tako bili, nije nikad niko. Zajedno i pojedemo i popijemo i šta ću. A bolje će kućiti, bolje će raditi, hajde, nije tu ništa što čuvili, hajde. Znate vi kako je vama ranije, jel tako bilo, sve ono u zajednici, kako je, kako se promenilo? Nisam imala nikad rekla. Moramo se pošalim onako u neku šole, ali da kažem Bože sačuvao je mome sinu i ljubi snahu, ili očero je snahu, ili ne valjao ti žena, nisam Boga. Uvijek sam bila na snahinu stranu. Neko je dijete moje, ali opet kažem, vi imate više snage nego ne. Pa jes Boga, moramo se nekad pošalimo se onako, ne daj Bože ozbiljno ne. Voli moja snaha svaka, nek živi sa njim svojim dijetom i ona onome dijetu svom, ona će dat uvijek da jedi. Na vrijeme nemam brige ni malo, gdje je, kud je. A Bogam da je drugo neko ne bi. Da. Ja. Pa jo, šta ću, tako je to bilo sve. Nije bilo ni meda, nije koloča, nije bilo ni plaho opasnost, ajde. Neka sredina. Zlatna sredina. Što će ovo? Bila se sa sve krom 7 godina. Odijela se. Milo mi, brate, kad sam se ja odijela, još sam je bilo mila. I svoj snam kom svako, hajde odijelite se i vi. Bolje kad se svoj. Iskustva. E, baš mi moja ona sad, sinoć priča, pa sa Sanelom sjedlam, kad je Sanela bila i pričamo. I uj, kao je ono, kao ja sam, kao je haman onaj život kad naučila tam, kad sam došla i mislim, nema drugčiji. A sad kad ne mogla ni spijet. To je rekao, ona te dva rekla, rekao da ne mere ni s kim, gdje meni rekao viće, dževo da ja idem tamo u kone, pa baj ne mere ni s kim. A ima i ona snaga jako, šali se, onako nije to. Nije se znalo za bolje, jel da ranije u zajednici, ono, kad je bilo. U zajednici dječu. Ma prije, možda možemo se tri brata, pa neće da odijeli, možda to sve kari, vidi sine, odijeli se kući, tam se vi ja. Ja sam bila 7 godina, u mene niko nije spomenuo da kaj, hej, trebala bi nama kuća praviti se, imao dvoje sine imaju kući. Niko nije to spomenuo. Već jedan puta dojde se pravi šta god da se rodi, samo se rako jede i pije, ništa se ne rodi, ne. Evo tako mi se odio imao, dok bilo prizadnje. I ono se počelo praviti, i eto, napravi se ponovno. I okrivim, napravim sebi ono u kuće, napravim anam, e kako mi je čovjek umro, gor sam dila u ove kuće sprat, gor potkrovlje. Onda sam od ove nastavak vamo i zarata, to sam rodila, ovu gor kuću rodila, onu treću gor kuću još rodila. Samo akcije bi imali. Ne znam, ja nikako. Samo kuće pravila. Stvarno, ne znam. Napravila ovu kuću, hajde malo, ba i hoćemo garože, malo kotlovnice, hoće mi sin grijanje tudi. Pa gdje ću ga, rekao, šta ću, gdje ću ti ja grijanje? Veli, napravi po stepenicama, onda šporit, pa gdje će tudi biti šporit, ne može tudi biti. Pa napravi malo kotlovnice, gdje malo napravi garože za jedna kola. A ja raširim gori, ko ne. Eto. Ima mama. Zemlje i sreće. Da, jer ti rekao, proširi, imaš jako i garaž, imaš ovdje, kao eto, napravili sve kao ljetnu tu kuhinju ostavati.
Ovdje sidjeti i zimi, jel da ovdje? Nisam, tam je ospovo, tam sobe svoje. A ne, mislim, ovdje ti je pretežno svi zimi ljeti. A ovdje najvolim, ako vidite, tvaku pred kućom vidim ja, sve. Sveš. Napravi mi ovo, raširila se, et fino mi. Ele, moment sam napravila igorno, ne znam ni kako sam napravila, stvarno, kad se sad zapitala, ja ne znam kako sam te kuće pravila. Pojma, ne, ja to je Bog dalo samo nakojet kada je neko posodio. Ja, dao da tako, eto, ja. Nisu to ni djeca bila, Bog zna, po svijetu. Znamo, prijatelj, na primjer, bilo s to djeco majako od kuće ovdje, rodili su, brate, nije. Rodili su onako sa motornom, džavom, onom frezom, rodili. Po majstari rodili ovako, da Penulić nije se otkinulo da ide po svijetu. Kad su ušli po svijetu, sad miline. Ja. Jako su zarodili, što se kaje, on i njihova ovaj zet, što je taj sin i njihova šći. Da ne znaju iđe šta imaju. Ja mislim da oni ne znaju šta imaju, koliko porom imaju. Hvala Bogu. Ja. Jotovi, ali rode oba dvoje, Bože začuje sako. I dokasno. Evo vas naja po tri poslanace, pa gdje jedna odmorite malo jako. Eto imate, hvala Bogu, i ovdje imate i tam. Opet to ide, grabi se, rodi se, lete, rodi, ne znam ja. Navikli tako. E da sam vas rekao, joo, načaralo da rodite, ka hej, bi Boga mi to bilo tako. Vi kazali ja što je sve krva lupa. Ali bilo je najsmješnije nešto još. Prijatelj, izvinite i priješća ko sad. Samo ti pričaj, nijem ništa nise ukrao ni za pričajte i vi. Došla mi njihova tošća, išta je jama jasna. Došla, hoj tu, sa svadbom smo mi to doveli. To je baš bila svadba, let. Nije to bila neka svadba, Bog zna li bile, hoće. Doveli, došli, hoj joj tam poranim jasna, hebaj gnoj da im bih uzurim, da većim. Bila tu dvera onda, samo do ovoga pregata. A ja odim po muzeim krave, imala dvije, namirim, oni spavaju, uzmem ovo, perim. To se nanese ovdje, da se ulazilo do gore. A ja perim isto snaha na vrota, ti poranila, rekao ja. Neka si jedna kaj je poranila, tako i moja mama porani. Dobre kaj je poranti, kaže i poroti, da krv nestane. Rekao, pa je zato ja rekao, ja nairodim da mi krv nestane, mili Bože, ali ona nije skopčala, šta je to rekla, ona je da to mislo naku. I sad ja pričala sa jednom ženom, bila u bolnici, bila ja u bolnici, što da malo ispitam srce, bilo nešto, rekao, imao brzonje. Ja tak pričam sa tom ženom, na kojom mi smo pričali istu zle žena. Ali njoj je to bilo smiješno, ona je se smijela kako ste mi to nošli u pupi, mi se nismo ljutile ništa. A kako na jedan kažeš, kad je snaga, kaže, rodi da ti krv nestane. Rekao, lijepo mi je, rekao i rekla. I jeste, rekao, bolje je, rekao, rodi da mi krv nestane nikdo. Pa brine, jeste snaga, stikira se. Sam jako rekao, joj, umorna sam, sustala, neka samo rodi snaga da ti krv nestane. I mi se i sad smijemo to, čirkuzomo, to nije ništa oposto, nije ništa. Neka lijepo je to. Lijepo je. Ja, lijepo smo, hvala Bogu, opet sve neka šalo, neki det. Bilo je neka ni trzavica, nije bilo da nije bilo trzavica. Što svijet kao, hej, nije bilo nikad trzavice. Bilo i u mome broku, bilo je i u njihovome. Ja. Ali utopi se nekoliko se rodi, hvala Bogu. Nema bez toga. Da su sad miline. Samo ako me budeš tako da snimu. Ne snimu što si pričala. Ne da, dragi, ja ovako ne budem tako. Šta nisi pričao? A nemojte, stvarno, svašta, nemojte, bolje više. Neću, neću. Mi smo se, Boga, mi smijali, hvala puno. Mi gledamo stvarno, budemo da gledamo tako. A ti da, zašto se ja još smijim? Vidiš, nemoj se kad rugate nikom ništa, ne stignete rug. I znaj da ću se potrefiti. To vam istinu kažem živu. Dosta sam koje šta isprobala. U mene je se jetrva imao u memićima, vi ste nju snimali. Te is je snimala. Jo, sam vidjela sa Feridom onije. Ovo jesam li, ne, ne. Jes, jes, Nure. Mohorema, ona Mohorevalca, Bešlić, Nure. I Allah posla, evo i tebe, i tebe snimala. Evo, Lutova, pa da sam ja makar znala za nje.
Ana, eto, znaj dobro da je to istina. I jes istina. I sela mi mi je tu jetru nula. Ona meni nije sela, ona ja činju makar poslovati. Jer ona je sve pričala, nikoga nije uzela od Bešlića da ima odježi ljube. Sve je pričala dolo svojije. A eto, ja činju poslovati zato što sam... Što sam je ružarka, vidi džerka, iđeš da priča. Da. Evo, obzirom da će se ovo gledat, možete poselamiti još koga koga želite. Hoću vola poselamiti svoju djecu, hoću poselamiti snahe, unučadi, svoje sestre, svoju braću, snahe od braće, sve ću im poselamiti. Jetrve poselamljujem obavezno, jetrve svoje. Nisam se niš njima nikad svađala, nismo bogem. O tom Nura što je bila, mi smo bile bolje nek dvije sestre rođeni, samo jako se ostaje pa nigdje ni ona nije bila nego čisto, podaleko. A nikad se nismo svetle, za ovu godinu, 50 i nešto godina imao bi. Da mi nikad nismo došli za ova do nas, nisam ni nije trvama, ali s njom posebno. Posebno smo bile ili spavamo kod mene ili kod nje dok je bila u Međugorjima. Tako smo svetle. Hvala i vama. Hvala isto i vama, živi sad prije, ovo je gotovo kraj, idi da stavi gostima kafu. Sad ću kafu, no. Sad ću jako nja, kad su oni meni ovako, sad iznenadili, ja ću kafu. Da uzmu ti ja, salami. Zote i vi poselanti, evo, koga želite. Evo i ja, salami isto svoju djecu. Eto, prijede. Svoje, hajde, jako, provodim prova. No, djet, uspuno sam da je došao vodi kao svoje komšije kone. I tako sad, narod, i tako. Eto, selam je od nas svima i hvala vam eto što ste pričali za nešto. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.